otvaramo polje. Ich liebe dich, Slavko. Ne znam. Petar. Ja te volim. Volim i ja vas, to je u redu. Ali tačan odgovor je Frajle. Jel znate pesmu Ich liebe dich od Frajle? Ne znam, ja to nikad ne pogodio. Da, ne bi ni ja nikad. Čuo sam za tu grupu, znam ženska grupa. Da, da. Dobro, a evo malo objašnjenja.